Sada polako ulazimo u jedan program koji je inspirisan našom poetesom, možemo reći, koja je bila i na neki način pionirka modernog pesništva u Srbiji, Milica Stojadinović-Srpkinja, ali ona je bila takođe i gitaristkinja, borkinja i mnogo toga još. I upravo zbog te njene svestarnosti i program samog festivala je raznolik, znači uključuje, pored bogatog muzičkog programa, i teatar, i program za decu, i film, i taj neki deo vezan za gastronomiju. Kogod je birao ovu lokaciju, ja stvarno ne znam da li mi je bolji program ili sama lokacija. Rodnik je stvarno jedna jako lepa lokacija za ovo i mislim da će biti sjajan festival i baš mu se radujem nekako. Ja lično muziku ne delim na polove, ali treba podstaći to stvaralaštvo, pogotovo u muzici, jer vi kad saberete, toliko ima malo žena u tome.